i dobrodošli. Evo sad ćemo odigrati malo Crash Bandit, Lazarnet Gaming, takozvani game show bit će. Da vidimo krokodil prođe. A daj! Ovo je baš katastrofa, bio za početak, kaj bit će ovdje bolje. Čus, kroko, divo, da, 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 da. Čus, kroko, ja da čus. Druga za jedan greška, nevjerovatno. Ti greške. Šta šutam ove džabe? Čus kroko, čus mio, daj skoči kako bog rekao, možda stavno griješim uvijek i na isti fo što preko Sarajevi. Vratio sam barem život, barem je to nešto pozitivno, ako ne mogu da skoči, aj hvala bogu, bravo. Nek sad pukne, pao. Čus. O, daj. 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 A go hulda ga, a fuck. E tako, skinuo sam ovu piramidu. E sad imamo ovo na bonus match. Daj, čovječe. Ovo je katastrofa. Ovo je baš malo, izvinjam ovako griješan, ako nisam pogriješan ne pamtim pošto gledajte šta je meni da je večeras. E sad dobro. Ma neću ne pokušavati nime dalje, bez ovog bonusa. Mogu barem proći bez bonusa. Uff, dobro. Ču se zmio, nisi mi neki problem. Aaaa, to je onaj što bode, ja je zaboravim na njega. Kretena, jade. Pratio život. Ja je zaboravio da on onaj ima onaj podlje. Pratio još super, dobio život, grad svoj. Sad ćemo ovo zmiju, a daj! Kroko! Paš mene pođe zajebavati. Ovo je bio baš knap. E tako, kroko, brate. Ode kroko, o daj, ode i ja, nakla. Uff. Petovaj. Až gajke. Zupen hun me zajeba. Čus kroko.
Croco. Čus, Croco. Daj, pred kraj. Ha, ma ne. Kako mora uvijek pred kraj me zajebat? Neke budave. O, Croco. Aj, neće ti ni rješavati tu Croco. Čus, mio. A daj, Crash, pa bolje skakaš tomu, nemojem tu skakat ko neki hipohonder. Avo, bre. Špreko je naš prijatelj iz Srbije. Aj! Hoda ga tako dolazi kad ne treba. Ili kroki. Wow. Ma ne. Ajde vidimo. Prođe nekako. Sa ovime. Andare, ovo je prva epizoda od Game Show. Naredna ide naredne srijede. Ne, polako. Čekaj šta? Oj, ne mere. Oj, ne mare. Ovo nije, ovo je smaš, ovo je baš kao krok. Opet ovo, aj dobro. Pasti. Bravo, dobro. Bravo mi